Dajte osnovne podatke o ovom bazenu. Vidite, ovo je, kao što sam rekao, najveći javni objekat, ima dve etaže. Govorimo o ovoj etaži, pa ćemo posle dole. Ok, na prvom spratu, na visini negde 3,40 od kote terena, nalazi se bazenska školjka velikog bazena, dimenzije 33 puta 25 metara sa tribinama koje vidite iza mene, imamo negde oko 200 sedišta i tu je mali bazen za neplivače, dubine na jednom delu 80 cm, na drugom 1,20 m, dimenzija 8 puta 12 metara. Na po obodu objekta imamo galeriju koja je namenjena za medije, delom može i za publiku, ali vidite u ovom gornjem delu bit će komentatorske tribine gde će mediji moći sa te površine da snimaju sva dešavanja koja se budu odvijala ovde u bazenu. I ove rešetke gore koje vidite, to je najveći raspon koji je u Pirotu uopšte premošten, 38 metara. Evo možemo sad da kažemo na mostu na drugom Rigu, najveći raspon je 30 metara, ovo su rešetke 38 metara, što je onako jedan malo tehnički podatak, ali za mene kao građevinca veoma značajno. Ajmo o ciframa, koliko kubika vode, koliko je čega ugrađeno? Vidite, ja te podatke tačno ne znam, ali... Da bi se napunio, sad je pun bane, bazen je 26 stepeni, možemo da se okupamo. Vole 26 stepeni, spremno je za kupanje, ali evo čekamo taj zvanični 19. novembar, 12 sati da presečemo vrpcu i da pustimo naše sugrađane ovde na prostor bazena i na plažu da mogu da koriste bazen. Inače, oko tehnike, 2000 kubika vode ili 2 miliona litara vode se nalazi u jednom bazenu, drugom bazenu i u samom sistemu za cirkulaciju, filtre i tako dalje. I to nije mala količina vode, voda koja iz gradskog vodovoda sa 16 stepeni trebate da zagrejate na 26 stepeni, ogromna energija potrebna da se voda zagreje. I mi smo s tim u vezi uradili i nešto oko solarnih panela, uveli smo taj sistem koji će u mnogome smanjiti utrošak energije za dogrevanje vode. To još ne funkcioniše? Funkcioniše. Ne, funkcioniše, evo, svi ćemo kasnije da vidite, da. Trenutno po ovom vremenu, kada je napolje 12 stepeni, dobijamo iz solarnih panela na ulazu 65 stepeni temperaturu vode. Bravo. Tehnički podatak za solarce je takav da pumpe koje pokreću sistem troše 3,5 kW električne energije, a dobijamo 200 kW toplotne energije. I mi se nalazimo na jednom takvom podneblju gde je insolacija jako dobra, što znači da i u zimskim, letnjim mesecima, odnosno praktično tokom cele godine, solarni paneli će obezbediti dovoljnu količinu energije za održavanje temperature vode na 26 stepeni. Neki naučnici, politički naučnici su ovih dana zamerali, te ne znam, curilo je tamo, ovamo, a nisu znali firmu koja je radila sve ovo, firmu koja će uskoro raditi jedan svetski posao. Vidite, ja ne znam šta da kažemo o onome ko govori da bazen curi. Možemo i može svako da dođe sa mnom, da siđe u tehničku etažu i da pogleda da bazen nigde ne curi. Sad ćemo sjeđem. I malo pre je bio moj kolega iz opozicije Boban Anđelović koji je bio dole i neka prinese onda svojim kolegama da li bazen curi ili ne curi. I da li se nalazi kiseo kupus ovde ili je voda za plivanje. Tako je, moje pitanje je ko je gradio, ko je radio? Vidite, sama konstrukcija bazena jeste prohrom i PVC, što znači da vek trajanja ovog bazena je beskonačan. Prohrom je materijal koji ne rđa, ne truli, PVC takođe, što znači da je trajnost ovog bazena neograničena. Proizvođač je Mirta iz Italije i to je najpoznatiji proizvođač bazenske opreme na svetu. Ovakva dva bazena biće ugrađena u Hali Arena u Beogradu za predstojeće svetsko prvenstvo u vaterpolu i nakon toga će ti bazeni biti premešteni u Vrnjačku banju. Ovo je bazen koji možete da sklopite i da rasklopite i da premestite na neko drugo mesto ako vam ovo ne odgovara. Znači, najsavremenija tehnika, najkvalitetniji objekat, ja sam ponosan što ćemo našim generacijama ostaviti nešto s čime ćemo biti ponosni i nećemo se ni jednog trenutka postirati.